Kako si krenuo? Sa koliko ovaca? Da li si ovce koje ste imali u Bare Čifliku ili si odavde krenuo da sve bude organski, da sve bude čisto? Ne, ovde ovce koje su bile dole u selu je u pitanju je bila tovna rasa, Virtemberg je bio u pitanju. A sad radim sa sjeničkom pramenkom zbog mlečnosti, a ona je u tipu mleko, meso, vuna. Tako da proizvodim i vunu i meso, znači nastojim da održim geografsko poreklo, tradiciju, kulturu i brend kao pirotsko jagnje i ovčji sir i sve sam to zaokružio u organskoj proizvodnji. Koliko se ja razumem u ovo, ti si ušao u sva znanja, raspolažeš svim mogućim informacijama, da nemaš toga ti ne bi mogao to da radiš. Sugestivno pita. Pa tako je, edukujem se na svakom koraku i preko društvenih mreža i dosta čitam. Čitam, učim, savetujem se. I kako je krenulo? Ovde. Mnogo prvi teško. Korac. Mnogo teško. Svaki početak je mnogo težak. Naravno. Prvo, prvo krećemo od nabavku životinja, koje su izuzetno skupe. Da se kupe, da se transportuju, papirologija, matičenje, sve je to jedan veliki problem u našoj državi. Više ništa ne ide lagano. Nikad nije ni išlo lagano. Sve nešto se natežemo, nešto na mišiće. Za prošlu godinu nisu isplatili subvencije. Dugovanja su milionska prema nama, proizvođačima. Država nas tretira kao građane desetog reda, kao da nismo mi bitni uopšte u sistemu. Ali borim se nekako, proizvodnja sira, proizvodnja jagnjadi, pokrivam neke osnovne troške, da se ne lažemo, nema neka velika zarada tu. Još sam u početku, ti žuriš, prve ovce si doneo od tuda, pretpostavljam. Da, iz Sjenice. Kupljene su na Sjenici. Da, da. Kupio si tamo. Da. I onda je krenulo. Jedna, tako, dve, tri. Od 80. Koliko si počeo? Sa koliko? Sa 80. 80 si išao i dotero? 80 majki i tri priplodna ovna i od toga smo napravili 186 grla. I prodavali smo i ostavljali smo za remont matičnog stada. Danas smo, Bane, ja ovde zatekli tebe i oca, i pse, i ovce. Da. A to je ekipa cela. Tako je. Neko... I traktor koji je stariji od mene 10 godina, koji je trenutno dole u selu. Koji u Bare Čifliku koga imaš? Imam oca, majku, babu, suprugu i dvoje dece. Hoće li deca za dekom i tatom ili? Ne verujem. Koliko su veliko? Sin je prva godina srednje škole, ćerkica druga godina srednje škole. Jel svrate ovde da vidi šta tata radi? Mnogo, ili dođu za sir? Teško, kad dođu samo stranci pa mi služe za prevod. Stranci kad dođu za kupovinu. Jel tako? Ili jaganjaca ili sira pa su mi tu kao prevodioci. Dobro, evo sad si mi otvorio sljedeću temu. Plasman. Sir ide za Francusku i za Moskvu, pirot ne prodajemo uopšte. A jagnjad imam organizovan izvoz za Izrael i Katar. Pošto sam u sistemu organske proizvodnje, uzimaju u lanci hotela koji služi isključivo organsku hranu. Ivane čoveče, kako stigoše oni do tebe? Kako su saznali? Sasvim slučajno. Probali su negde sir, pa im se posviđao, pa su se javili. Sir, Ivanov sir u Pirotu i Srbiji ne postoji. Nema. To je mnogo slabo. Tu i tamo. Osim kod prijatelja, ko baš dođe direktno tu na vrata. I kako ide taj izvoz? Papiri i sve to. Tu ima dosta... Uigrano. To je njihova priča. Oni ja, dođu... ja prodajem kao proizvođač ovde na prag. Može da dođe i Kinez, i Crnac,
i Jevrejin i Marokanac ovde na prag može da kupi kod mene na, u okviru poljoprivrednog gazdinstva, može da kupi ko šta hoće. Naravno, ti si registrovao gazdinstvo. Ja imam registrovao poljoprivredno gazdinstvo, stado zdravo, umatičeno, vodi se uglavnom i bazi podataka, evidentirano sve jedan kroz jedan. O stadu računa vodim ja i veterinarska klinika. Rade se mere prevencije lečenja, sprovodi se mera protiv parazita. Znamo šta koristimo za hranu, kako se hrane, o tome strogo vodimo računa i to je to. 186. Tako je. Da li i mleko ili samo krajnji proizvod prodaš? Samo krajnji proizvod. Mleko ne dajem ni jednoj pirotskoj mlekari iz razloga što cenim svoj proizvod, da njihove cene su mnogo niske za moj proizvod. Jel bi prodavao? Koji je ekstra kvalitet. Jel bi radio, jel bi prodavao mleko? Da, ovaj, naredne godine plan je meni da imam nekih 300 majki u laktaciji i da proizvodim negde dnevno do 1000 litara ovčijeg organskog mleka. Jel to smatraš nekim maksimumom ili je to dobro za početak? To je moj maksimum. Nema potrebe. Nemaš razloga da... Nemam razloga, ja sam skroman što se toga tiče. Nemam razloga da se bijem tu sa nekim ciframa. Sasvim solidno 1000 litra mleka dnevne proizvodnje za mene je veliki uspeh.